Ivanovna, kako ste? Kako živite? Jeste li se pripremili za današnju probu? Pa šta je to? Hoćete da radam pano bo? Ne treba da te nosi vidje stajiti šutamo! Ja sam Petar Mitić, glumac Jagodinskog gradskog pozorišta. Večeras je predstava Kokoška Nikolaja Koljade u režiji Velimira Mitrovića. Predstava kao predstava je totalno drugačije napravljena u odnosu na druga pozorišta koja su radili ovu predstavu. Mi smo to prikazali na jedan drugačiji način, iz nekog drugog viđenja, tako je bar video režiser celu priču. Pa recimo neke komedije, ali više komedije situacije nego samog teksta. Kako radite sa Velimirom Mitrovićem? Pa ukratko genijalno. Ukratko stvarno super, on je čovjek koji bukvalno ni iz čega može da napravi nešto što je stvarno veliko i dobro. Da kažemo nešto o vašoj trupi, samo koliko dugo ste vi zajedno, koliko vas je, što se tiče nekih nagrada, jeste osvajali, jeste? Pa dobro, u suštini da, jesmo, učestvovali smo i na festivalima, nagrade su osvajane unazad, svako od nas ima po nešto čime može da se pohvali, trupa kao trupa je godinama zajedno, stvarno smo uigrani i između ostalog to može večeras da se vidi. Sa vašim pozorištem super saradnja, ja lično nisam prvi put u Palanci, ovo mi je čini mi se drugi, to sam nešto baš razmišljao, dva puta sam igrao ovde i još par iz ove postavke su bili ovde nekoliko puta, tako da vaša publika ima odličnu reakciju na bilo koju našu predstavu. Ajmo ovo vodice da popijeme ovako mi. Nemoj tali vanoma. Nemojte. Bože, čuvaj kraljicu! Vi još niste odigrali poslednju ulogu u svom životu. Ne, neću da ležem u ovoj gnusnoj postelji. Sada moje devojčice pružaju ruke za mnom i vapiju. Mama, mama! Ah, umreću vam, umreću. Jala, vas su urekli? Misliš? Urekli su vas, to posta sam sigurna. Pa dušo, nemoj ništa da brineš slušati. Ima ja sve. Vidi, uzmeš jednu čašu sa običnom vodom. Dobro. Staviš jedan osušen žabni batak. I staviš jedan pokoški guvance. I sve to lepo popijem, jel? Ti samo promučkam po ustima. More! Ti to su naravno sreća po promučkama. Da ti to uvijek je to uvijek! Baš me briga.
kokoške. I kome ste vi uopšte potrebne? Glupače, debeloguse!